Pozdrav ljudi, kao što dobro znate, Srbija je nekada davno bila svetski šampion u fudbalu, do 20 godina igrači, a gde su i šta sad rade ti igrači, koliko vrede, koliko su im napredovale karijere, idemo nakon intra. I dobroveče, dobrodošli na kanal Fudbal Star, kao što znate moje ime je Marko. Večeras pričamo o svetskim šampionima, momcima koji su u reprezentaciji do 20 godina uspeli da u finalu pobede Brazil i tako postanu svetski šampioni. To je veliko breme, kad si klinac sve je lako, igraš se lopte, igraš se fudbala, posle dolaze novci, dolaze menadžeri. Kako su se neki snašli, vidjet ćemo u nastavku, vidjet ćemo da se nažalost nisu baš svi najbolje snašli, ali da ne pričamo u prazno, idemo u live studio pa da pogledamo ostale igrače. Info za vas, kreirao sam Ostani kod kuće playlistu, možete videti ovde. Tu su svi videi koje sam snimao, a da nemaju veze sa nekim događajem koji se desio u jednom momentu. Znači, ukoliko nemate šta da radite, otiđite na tu playlistu i pogledajte, ima interesantnih klipova. A sada idemo da pogledamo, ovo je ta utakmica. 1-2, pobedili smo Brazil. Neću ići na njihovu postavu, nije bitno, imamo puno naših igrača, pa da ne trošimo vreme. Idemo polako, Predrag Rajković na golu, momak koji je trenutno u Francuskoj, igra zaista, zaista odlično, Rajim se njegov klub, posle jednog laganog napretka u Izraelu, sada je u ozbiljnoj ligi, ima priliku da brani šuteve ozbiljnih igrača, što je jako bitno za njegov napredak. Vidimo da je cena 7 miliona, po meni izuzetno mala u odnosu na ono kakav je on golman. Siguran sam da će u nekoj skoroj budućnosti, godinu, dve, to narasti na 20-30 miliona. Očekujem da i u nekom narednom periodu ode u neki ozbiljni klub, jer zaista se radi o jednom ozbiljnom golmanu, pre svega kapitenskom materijalu, a kada se sve to stvori u jednom čoveku, pa još je on i golman, onda to može biti zaista briljantna karijera. Svakako konstatacija da se njegova karijera pravilno razvija, da je donosio pravilne odluke i da će se to jednog dana videti. Sledeći Miloš Veljković, još jedan momak za kojeg se slično može reći kao i za Rajkovića, trenutna cena iznosi 6,5 miliona, u jednom momentu 12 miliona, to je bilo u onom momentu kada je on igrao za reprezentaciju Srbije standardno, bio standardan i u Werderu iz Bremena, međutim, malo povrede su ga usporile i vidjet ćemo sada kako će se vratiti na taj stari put i kako će nastaviti da razvija svoju karijeru. Vidimo da je Werder napravio odličan posao kad ga je iz Sparta doveo za svega 330.000 eura, u svakom slučaju zagarantovana prodaja dobra Werdera iz Bremena, a svakako verujem da će Veljković se vratiti na taj neki stari put i da će napraviti dobru karijeru, jer zaista momak je pokazao da igra dobro, 188 visok, stamen centar half, i vidimo da je u reprezentaciji sa Milenkovićem odlično funkcionisao. Tako da još jedan momak koji može lepo da razvije svoju karijeru. Sada dolazi na red Srđan Babić, jedan od onih koji je možda mogao malo bolje. U jednom momentu učinilo se da će on biti sjajan futbaler, vidimo najveća cena, 1,75 miliona, trenutno 1,5 miliona, član je Crvene zvezde, međutim njegov odlazak u Sociedad mu nije baš najbolje prijao, kao da je to bio pogrešan potez, vidimo da ga je Sociedad doveo za 1 milion iz Vojvodine, međutim, na kraju 800.000 ga je prodao Crvenoj zvezdi, a vidimo da on i u Crvenoj zvezdi ne igra. Možda najviše zbog toga što Zvezda postavila sebi visoke ambicije, želi da bude konkurentna u Evropi, pa tako i pruža priliku da igraju oni neki iskusni igrači. Babić tu nekako trpi i nažalost, eto, nema toliko prilike da igra u crveno-belom dresu koliko bi trebao. U svakom slučaju, nije izgubljeno ništa za njega, mislim da ima još nešto vremena da se sredi, da možda oživi svoju karijeru i da napravi neku ok karijeru. Naravno, neće biti tu vrhunske karijere, ali u svakom slučaju, optimista sam, može biti to ok. Idemo dalje, Nemanja Antonov, momak koji, eto, može se reći da tu je negde, pluta, nije napravio neku bitniju karijeru za sada. Evo idemo, 700.000 eura je njegova vrednost, 1 milion najveća. Pogledamo njegov put iz Grasshoppersa u Partizan na pozajmicu, vidimo da iz OFK je Beograd nakon tog prvenstva za 1 200 000 prodat u Grasshoppers, trenutno je u Muskronu kao slobodan igrač i evo možemo pogledati da on ima 17 nastupa, 2 gola, 3 asistencije, tako da
svakom slučaju ide to nekim tokom, bitno je da igra za ove mlade momke, ukoliko igraju i ukoliko su standardni u svojim klubovima, to je već dobar znak. Da li može nešto ozbiljnije? Sve je moguće, jer kad si mlad u dobroj si ligi kao što je Belgijska, znamo da većina skauta vodi računa šta se dešava u Belgiji, jedna dobra sezona, jedan dobar transfer i eto ga, Antonov možda u nekom dobrom klubu i odjednom dolazi jedna briljantna karijera. Idemo dalje na Gajića, na drugoj strani još jedan bek, još jedan momak koji je u Crvenoj zvezdi. I vidjet ćemo da je dosta ovih momaka završilo, u stvari dan danas igraju u Crvenoj zvezdi, međutim, Gajić je maler momak, eto 2 miliona, skače mu cena, ali toliko povreda su iz ovog momka, imao i onih problema nekih, da kažemo, porodičnih, kada nije bio baš najspremniji za igre i nikako da krene da igra. On igra u ligi, ali nije imao prilike da se nađu tim nekim bitnim utakmicama, vidimo 12 mečeva, tako da skroz ok, što bi se reklo, mislim da kada se bude oporavio i kada bude, onako, oporavio se, kao što to mislimo, oporavio se od povrede, nego kada bude došao u full formu, da će napraviti bolje igre i da će možda i biti standardan bek Crvene zvezde. Ja se najiskrenije nadam, u nekim prethodnim klipovima sam pričao da bi zaista voleo da on nastavi svoju karijeru i da zauzme to prvo mesto desnog beka Crvene zvezde. Jedan od junaka finala protiv Brazila, Nemanja Maksimović, jedan od najbitnijih šrafova Hetafea, kluba koji igra fenomenalno, imao je onu jedan ne baš dobar izlet u Valenciju, vidimo 25 miliona njegova cena, svakako verujem da će biti u meču protiv Norveške u prvih 11, nadam se da će biti u prvih 11, zaista sjajan momak, vidimo, evo, otišao je u Valenciju za 2 miliona, pardon, Lastanu, izvinjam se, onda kao slobodan igrač u Valenciju, tu se nije baš najbolje snašao, otišao je Hetafe, Valencija lepo zaradila 10 milki, a mislim da je Maksimović tu imao jednu lošu školu kako treba izabrati dobar klub, tako da eto, sada je u Hetafeu, igra standardno, 25 utakmica, 2 gola, i verujem da je našao dobar klub i da njegova karijera ide zaista, zaista ozbiljnom uzlaznom putanjom. U svakom slučaju, velika pohvala, jedan od top igrača naših. Saša Zdjelar, gotovo da bismo sve mogli reći za njega, koji i za Maksimovića, imao eto izlet jedan u Olimpijakos, gde je otišao, eto, pokušao nešto da uradi, međutim, nije se pokazao dobro, nije tamo igrao standardno, vratio se u Partizan, sada u Partizanu, zaista briljantan, iako je njegova cena samo 2,5 miliona eura, ja mislim da on mnogo bolji igrač u odnosu na taj iznos, najviše to zato što je to srpski klub i automatski tu pada cena, svaki sledeći transfer, u momentu transfera njegova cena ide preko 10 miliona, pričao sam za njega x puta, on je na granici reprezentacije, samo je pitanje vremena kad će biti pozvan, nekako ga vidim kao jedna zamena za Matića, u svakom slučaju dosta je učio od Natha, pre svega u Partizanu, i svakako momak koji će napraviti dobru karijeru. Nadam se, kažem, da će biti pametan kada bude sledeći put napuštao Srbiju i da će izabrati dobar klub, odnosno da će imati dobar nastavak karijere. Idemo sada na možda najuspešnijeg igrača iz ove generacije, Sergej Milinković-Savić. Neću puno trošiti reči o njemu, trenutno 80 miliona njegova vrednost, u jednom momentu 90, dovodi se u vezu sa svim najelitnijim klubovima Evrope, tako da samo ću reći top, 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 čekam ga da se napokon adaptira u našoj reprezentaciji i da polako krene da preuzima palicu od Dušana Tadića, verujem da kako ovaj bude stario, da će tako Milinković-Savić se sve više uklapati, jer to je ona pozicija koja njemu odgovara i nažalost, eto, ima Tadića ispred sebe, pa ne može da dobije punu minutažu, ne može ni jedan selektor da mu se potpuno posveti, prosto Tadić je fenomenalan i to je, kažem, eto, mali minus za Milinkovića-Savića. Ali u svakom slučaju očekujem da u narednom periodu Milinković-Savić napusti Lazio, ode u neki top klub i samo se iskreno nadam da kada bude birao taj top klub, da će odabrati dobro i da će otići u klub koji ga želi i koji želi da kreira igru na njemu. Tako da idemo dalje, jedan od momaka koji možda najslabije se razvio od svih, Staniša Mandić, eto, svega 350.000 njegova vrednost, 900.000 je bila maksimalna vrednost. Sad ćemo pogledati, iz Čukaričkog je otišao u Sogndal, ne znam kako to da izgovorim. Onda je išao malo do Čukaričkog, na pozivnicu Zrinski. Sada je u Muri, u Sloveniji, nadam se da će se nastaviti da se razvija, da će napraviti neki dobar transfer i makar zaraditi neki novac, jer jasno je da ipak ovaj momak ne ide tom razvojnom putanjom kao ostali. Ali dobro, bitno je da igra, sad ćemo da pogledamo 16 utakmica, vidimo da igra i u Europa Ligi, tako da
To je bitno. Mlad je momak, kao što sam rekao i za malo pre nekog od igrača, jedna dobra sezona, skauti te primete i ideš u dobar klub. Tako da nije ništa još gotovo za ovog sjajnog momka, verujem da može napraviti dobru karijeru. Sada idemo na možda najveće razočarenje. Mislim da od svih momaka iz te generacije u tom momentu 2015. godine ovaj momak je najviše obećavao, bio je zaista fantastičan fudbaler. Ali eto, znamo šta se dešavalo u Partizanu, eto 2016. je otišao kao slobodan igrač, umjesto da te 2015. unovči te sjajne igre na tom prvenstvu, on je eto, sad da li da kažem izigrao ili nije Partizan, neću da sudim, ali u svakom slučaju nije dobro odigrao, otišao u Benfiku kao slobodan igrač sa čistim papirima, imao je tamo jednu sezonu, okej, možda još jednu vrednu pomena, ovo ostalo totalno stagniranje, pojavila se čak i informacija da je on u stvari ostao u Benfici zbog novca, da nije hteo da napusti klub zato što nije dobio tako dobre finansijske ponude, što je zaista katastrofa jer je svoje, eto, možda najbolje godine posvetio klubu koji nije ozbiljno računao na njega. U svakom slučaju, talenta ovde ima, nadam se da će dobro razmisliti, da će na kraju sezone promeniti klub, naći klub koji će zaista želiti da se razvija, odnosno da njega da razvija i da gradi igru na njemu, zaista kao što sam već ponovio, kvaliteta ima. Sada Ivan Šapunjić, napadač, momak koji je eto, slična karijera kao i Živkovića iz Partizana je prešao do duše za 3 miliona u Benfiku, to je malo drugačija situacija, ali ista priča. Nije igrao, na kraju je završio Atletico Madridu zajedno sa Joao Felixom, verujem da je to bio neki manevar menadžera koji ih je obojicu prebacio, vidimo Šapunjić je za samo pola miliona, on ne igra u Atletico Madridu, vidimo da ima svega jednu utakmicu, vidimo, 2 minuta je odigrao, što je zaista, zaista loše. Šta reći za njega? Možda da promeni menadžera, da promeni klub, obavezno. Jasno je da Simeone ne računa na njega. Čak i kada su glavni igrači Atletico Madrida iz napada bili povređeni, Šapunjić nije dobio priliku, tako da mislim da mu je jasno dao do znanja Simeone da ne računa na njega i da treba na kraju sezone da promeni klub. Ovdje ćemo se osvrnuti na još 3 momka, Mijat Gaćinović, još jedan momak koji se odlično razvija, 9 miliona, u jednom momentu je vredeo 11, on je još uvek u Frankfurtu za 1,25 miliona, Nemci su napravili sjajan posao, momak igra, bitan igrač u toj postavi i samo je pitanje vremena da li će otići u neki wow klub ili u neki dobar klub, ali u svakom slučaju na pomolu jedna odlična karijera, jedan momak koji je bitan i u našoj reprezentaciji, sve bitni, ajde tako da kažem, verujem da će on u nekim narednim ciklusima biti mnogo standardniji, da će dobiti više minuta u nogama i pokazati da je zaista, zaista sjajan fudbaler. Marko Grujić, momak čija se karijera lepo razvija, iz Crvene zvezde za 6 miliona, otišao u Liverpool. Jasno da tamo nema šta da traži, Klopp ne računa na njega. U svakom slučaju, ostala mu još godina ugovora, imaće priliku da za nešto pristojniji novac napusti klub na kraju sezone. Ja se nadam da će to i učiniti. U Herti se verovatno neće zadržati. Herta je već dovela neke igrače na njegove poziciji koji su trenutno na pozajmici, pa će na kraju sezone doći u klub, tako da Marka čeka promjena kluba, neka jako dobro razmisli, neka zaboravi Liverpool i neka odabere dobar klub, jer kao i Saša Zdjelar na pragu je reprezentacije i bukvalno možda i njegovi nastupi u reprezentaciji zavisi od toga koji će klub izabrati i pre svega da li će biti standardan, odnosno da li će dobro igrati u tom klubu. Ja mu želim puno sreće, više puta je pokazao da je i dobar momak i odličan fudbaler i zaista, zaista verujem da može napraviti lepu karijeru. I za kraj još da spomenemo Radovana Pankova, momka koji je takođe u Crvenoj zvezdi, opet kao i Babić, ima Degeneka i Milunovića ispred sebe, on dobija više prilike od Babića i verujem da će se i razviti brže, jer naravno igra više, da pogledamo cena, 1,8 miliona, raste, kako je on sve više i više igra, vidimo da ga je Zvezda dovela za 300.000 evra, odličan posao za Crvenu zvezdu, ako ništa zaradit će na njemu, ali ja verujem da će u narednoj sezoni umjesto Milunovića zajedno sa Degenekom činiti standardan par u odbrani Crvene zvezde. To je to, samo bih hteo još za kraj da spomenem sve momke, Filip Manojlović, Vanja Milinković Savić, Vukašin Jovanović, Stefan Milošević, Miladin Stevanović, Filip Janković, Stefan Ilić i da pomenemo naravno Veljka Paunovića, trenera koji je to sve organizovao, koji je selektirao ovu ekipu i odveo ih do
kažem, prvaka sveta, zaista sjajan uspeh. Pravim ovaj video ne samo da bi se zabavili, nego da podsjetim na ove momke, ovo je uspeh koji mora da se ponavlja. Ne smemo da zaboravimo da smo bili prvaci sveta u fudbalu. Jeste do 20 godina, ali nije mala stvar. Vidite, samo pogledajte ko je igrao za Brazil u tom momentu, vidjet ćete da nije to bila naivna ekipa. I u svakom slučaju, ovo su naši zlatni momci. Verujem da će sve više i više njih biti u reprezentaciji, da će razvijati svoje karijere i da će napokon pokazati da su fantastični igrači. Vama hvala na gledanju, subscribe, like, dislike, shareujte ovaj video, neka ga što više ljudi vidi, tako da možemo da se radujemo i zaista nadam se da vam se svidio uvodni intro, dosta sam vremena izgubio da ga napravim, tako da eto, to bi bilo to. Ljudi, hvala vam puno na gledanju, vidimo se uskoro, čeka vas uskoro podcast sa jednim jako zanimljivim gostom, tako da vidimo se možda već sutra. Pozdrav!